Prijatelji futbala, dobro vam veče. Na San Siru će se danas odigrati utakmica između velikog Milana sa 8 titula prvaka sveta, Evrope i ostalih kontinenata. Igraće protiv naravno večitog rivala milanskog Internacionala sa kasanom Intera. Sada vidimo milion, to jest 50-60 hiljada gledalaca na tribinama San Sira, koji većinom su Milaneli. Evo vidimo i Vidića, novokomponovanog igrača Milana, koji je došao iz Velike Plane za 48,4 miliona indijskog leva. Vidimo sada stanje na tabeli. Napoli vodi sa 58 poena, Juventus, Milan, Inter. Inter i Milan su tako reći na deobi trećeg mesta. Da vidimo sada za Inter ko čini postavu. Handanović, Jonathan, Silvestre, Čivu, Ferreira i još 5-6 igrača. Igraće u postavi 4-2-1-2-1 sa isturenim Fabricijom Kasanom. Milan u sljedećem sastavu, Abijati, Vidić je požuto na prošlom meču i Schneider i ostalih 5-6 igrača. Vidimo da Milan igra u čudnom poziciji, u čudnom sastavu bez desnog jednog beka. Vidimo Abijatija koji je očelaveo ove sezone i loptu koja je... Počela je utakmica, vidimo Robinja sa brojem 7, omaleni Robinjo, to jest jako mršavi Robinjo, inače na čučnju diže 45 kila, to mu je rekord. Mada je jednom probao sa 46, ali je ozledio trbušni zid. Evo sada Snyder u prvoj šansi, prva prilika! Stativa je sačuvala Wesley Snyder. Pogledajte vi tog iskusnog Holanđanina koji... Ima celu istoriju Holandije ispisanu na svome čelu. Handanović sada vraća loptu u igru. Tamo Kasano i Mekses. Mekses, tamen igrač koji je počeo svoju karijeru u Dijonu, Gengamu i ovom Bastiji. Idemo sada De Jong sa strane. De Jong uposlio je Veslija Snajdera. Kao što vidimo, Wesley Snyder čini glavnu, ali da li je ovo offside? Da. Čini glavnu okusnicu Milana. Naime, svi kažu da je za Snajdera najbitnije da dobro počne utakmicu. Ako Snajder počne dobro utakmicu, sve će biti po Milan dobro. Evo sada Noćerino koji trči i noću. Treneri mu kažu da to ne valja, ali on jednostavno ne može to da shvati. Abate kod tate De Jong gradi se tamo, ali ko je ovaj sa strane igrač? Da li je ovo bio Jonathan? Da. Evo sada opet Robinho. Uposliće Flamini, Snyder. Nemaju de igrači. Igrači Intera igraju bunker. Ipak protiv Snydera ne može se drugačije. Centaršut Snydera. Tamo pokušaj Robinha. Ne, nije uspeo Robinho. Sada Javier Zanetti. Zanetti Kasano. Kasano Guaran. Guaran pije Guaranu ceo noć. I sada Abate. Abate kakav, ali opet izvukao se iz offside zamke Robinho i to će biti offside. Vidimo 20 minuta igre, jedna jedina prilika za Snajdera. Pogledajte sada pas, odličan pas. Da li će uspeti? Ne. Ne može se uspeti kada je stameni Vidić pored vas. Vidić ga je izgurao na 3 metra desno i on je pao. Sada da vidimo drugog komentatora iz komentatorske pozicije B4. Kako se javlja? Da li je to komentator zvani Niksa? Da, tako je. Evo sada pasovi su dobri u igri. Vidimo Alessandre Pata koji prvi put prima loptu. Evo sada i drugi put. I on će pokušati da organizuje novi napad. Evo sada na V vraća loptu na Snajdera. Snajder pokušat će nekim driblingom. Ali čeka igrača da prođe iza njega. Prođe iza leđa, pičko. Neće da prođe. Ali Snajder, evo sada namešta. Namještan loptu De Jong je stvarno pokazao zašto ga zovu leva noga.
Handanović izbacio loptu na polovinu terena. Evo sada Zanetija, da. Kao što vidimo, Milano iz nekih kontranapada pokušava da stvori neku šansu, ali Flamini sve to za sada. Sada ćemo vidjeti da li će uspjeti da zamalo na V da prođe lopta. Ko je sada ovo Palacio? Vidimo da na FIFA 13 Palacio, uf, kakav pogodak Obija, neverovatno, Obi Vantanobi. Obi Vantanobi, neverovatno. Jednostavno, ovo je uživanje gledati. Ali vidimo da sada Milan gubi 1-0, Obi Vantanobi. I vidimo da će Milan morati tu da izvrši neke izmene. Da bi jednostavno poboljšao učinak u ovom gameplayu. Ipak ne ide sve tako zlatno za Milan, ipak je ona prva šansa bila kritična. Videlo se da su igrači pali posle toga. Drastično pali u igri. I jednostavno taj prvi šut u okvir gola je bio kritičan. Da vidimo sada šansu za Inter na World Class i 2-0. 2-0 Aleksandre Cassano. Aleksandre Cassano, jednostavno Milan će se morati suočiti sa porazom ovde, jer nema šta drugo da se tu uradi. Evo sada Wesley Snydera. Wesley Snyder će pokušati sada nekom igrom njegovom kratkih pasova i korner. Da li će Vidić ući i centar šut? Centar šut. Maxis vuče loptu, centrira, prima na grudi Robinho, ali to je to sve od prvog poluvremena izgleda. Ne, imaće još jednu priliku ka Nocerino, centar šut, uf. Morat će se izvršiti velike promjene u igri Milana kako bi to bilo bolje. Pogledajte ta šansa, to je ta kritična šansa, world class šansa koja je propuštena, izvinjavam se malo na kašljanju, ali jednostavno Metallica je ipak presudna. Sada ćemo vidjeti Milan kako hita ka Interovom golu. Vidimo da već greše i to je neverovatno kakve greške Milana. Ovo nije viđeno do sada. Ovo do sad nije viđeno. Ovako loša igra Milana, pa to se nije videlo još od utakmice sa Kijevom 14. marta 2006. godine. Evo Robinja, pokušat će duplim pasom, ali ovo je trebao biti prekršaj, pa gospodine Babarogiću, da li vi vidite ovo, gospodine Babarogiću, ili ste, neverovatno, jednostavno, pokušat će Milan, evo od Sabija sada, sa Alessandrem Patom, Pato ipak nema pojma o životu, Flamini, Robinho, ništa Robinho nije uradio ove sezone za Milan, džabe su ga platili toliko. Evo Snydera, pokušaj troduplog pasa i šut i pogodak. Robinho, izvukao je svoje greške, pogledajte vi kako se on raduje. Pa to su samo stvari koje se mogu vidjeti u Brazilu, jednostavno. Ali vraćamo se sada na komentatora Giuseppea Reinu. Da, evo vraćamo se sada, kao što smo videli, Milan je u jednom trenutku posustao, ali vraća se u igru ovim pogotkom Robinja i sada Ferreira po strani, ali Nocerino uzima loptu, Nocerino pokušava da se utrpa ispred igrača, utrpava se Nocerino, ide ka šestercu, centar šut, i gol! Robinho, da li je to? Ali Nocerino je zaslužen za ovaj pogodak. Ipak je on ušao, utrpao se ispred igrača, kako kažu fudbalski stručnjaci. Dosta više gameplaya, da vidimo malo šta ima u main menu. Ovako se ulazi inače u Fificu, malo Messi kao. Na PS-u je Ronaldo, ovde je Messi glavni.
FIFA 13, naravno ovde pritisnite space, idemo check in connections, ako imate original igricu moćete da igrate online zezancije. I sad, dobro, ovde je mala loptica, skakuće, skočica. Imate ovde naravno kick off, običan match da igrate. Ovde imate sezonu, karijeru i ajde ovde u stvari da vidimo koji su najbolji igrači, to bi trebalo da se vidi. Idemo submit search, samo da vidimo čisto. Messi, Ronaldo, Ribery, Xavi, Iniesta, svi imaju preko 90, Messi je najbolji 94. Ispod njih su Rooney, Casillas, Silva, Ibrahimović, znači vidimo da samo pet igrača imaju iznad 90. Ovi ostali, što je ekstra onako baš. Ajmo da ga izađemo odavde, yes. Šta još treba da trebate da uradite kad uđete u igricu, obavezno idete u Customize FIFA Settings Controls Controller da promenite kontrole ovde, zato što je jako buđavo namešteno i čak je namešteno keyboard and mouse. Trebate da igrate sa mišem i tastaturom, mislim, ja to ne znam zašto je podešeno bilo tako. Ajde sad odigramo, znači ovo imate ovde online stvari da igrate dosta, ali to nećemo sad, idemo samo da vidimo ovde dresove, kako se šta radi i kako se, dobro, biraju se ekipe kao staro, ono, to je okej, okay. Vidite ovako, i jedan iskorači napred. Ovde u team managementu šta imamo? Imamo ovako isto deči, ono, žuti su odbrambeni, zeleni su srednji i plavi su špicevi. Vidite, squad se menja normalno isto, nema ništa, i ovde imate da menjate formacije i da na S da ga editujete, vidite da gurate igrača napred. Vidite ovako, znači kao na PS-u, pre to na FIFA nije bilo, to jest na onim pre FIFA-ma. I to je otprilike to, sve što bi se trebali da znate, osim, ajde čoveč izađi. Dobro, ovde u game settings imate da nameštate stadione i tako to. Osim što vidite ovde, kad uđete u utakmicu imate neke zanimacije kao da skupljate neke poene, ne znam što ovde trebam da uradim, trebam da pogodim valjda gore u rašlje. Što i nije baš toliko lako ovde. Uf, za malo. Znači imate da skupljate neke poene da... To je ono napravljeno malo, idi mi, dođi mi. Što je i u stvari nebitno. I ono što trebate da znate o FIFA je da... Vidite, igrači se malo bolje pokreću. I da, bolje malo od PS-a, mogu da kažem. Jednostavno, više su uložili truda. Komentatori su isto takođe dobri. Naravno, smore posle pet utakmica zato što ponavljaju isto. Ali su bolje od PS-a. Jedino što ne valje je što kad šutnete, recimo, ne možete da pojačate šut, recimo, evo vidite, šutno sam jednom jačinom i ne mogu da ga sad povećam, da vidimo da li može. Nemoguće, vidite. Ne mogu da povećam šut ako nisam dovoljno jako šutno. Dalje, što još trebate da znate, bekovi se kreću napred, znači ne kao na PS-u, ono, bek neće da krene napred, što je jako smaralo i neće da krene napred, jednostavno stojite ovako pored njega, on neće da krene pored linija, svako ko igra fudbal zna da bek u napadu igra. To jest, kad je napad, on ide napred. Tako da je to otprilike sve što bi se trebali da znate o FIFA. Vidite kako se ulazi u meč. Ajde da pogledamo i to. Dok on ulazi, mi ćemo da izlazimo. Hvala što ste gledali gameplay to jest gameplay i test FIFA. Nadam se da ste uživali, da ste pohvatili neke detalje koje će vam možda koristiti.